tri godine kako se desio ovaj nemir događaj. Kako ste vi danas? Pa, tužno i, što kaže, kako bi to rekao, tužno da ne može dalje biti. Fali mi moj brat, volao bi da je živ, ali sve to lepo, kaže, pesma žive i sve to. Ipak bi ja volio da je on pored mene i da ja mogu s njim da sedem. Predveče, kako smo navikli da popijemo i da pričamo i da se veselimo, ali eto, to više neće nikad biti. A da li postoji nešto za čim žalite što mu za života možda niste rekli ili mu se zahvalili za neki njegov postupak? A znao je on da ja njega najviše volim. To on znao je, ali ima nešto što mu to mi u srcu i nažalost žao mi je što se tako sve završilo, a imao bi ja puno što njemu reći još. Kasina, ga sanjate često? Pa nisam, sanjam ga sad pomalo, ponekad dođem i znaš, u stvari mislim puno o njemu, pa zato to i dođe, ali on je bio i moj čuvar i ostao. Ovaj dan je drugačiji zbog toga što je stigla presuda, za razliku od prethodnih godina. Kako ste vi dočekali tu presudu? To je katastrofa, to je kriminal jedan, to je najnusnije nešto što sam i ja i sam narod naš doživeli i čitav Balkan. Takvu presudu, jadno, neljudsku, pa to je van svake pameti. To je baš strašno. Da tri godine, dva života i čovjek koji je polomljen s oba. Ja ne mogu da shvatim, ja sam mislio da su Nemci ozbiljni ljudi. Ali ovo je katastrofa i žalost. To je to. Hvala. Hvala vama, hvala što ste došli.